Novi izborni predmet umetnost i dizajn koji je uveden u reformisano gimnazijsko obrazovanje u školskoj 2018-2019. godini ima za cilj da razvija i podstiče učeničku kreativnost i preduzetnički duh. U sklopu tog izbornog programa đaci Bajnobaštanske gimnazije Josif Pančić materializovali su svoje ideje u saradnji sa Užičkom umetničkom školom i pretočili ih u izložbu potencijalnih modela zvaničnih školskih uniformi. U holu škole izložili su pored likovnih radova i crteža modele majica, dukseva i svečanih košulja. Predmet umetnost i dizajn vodio je profesor Velibor Filipović. Sam predmet ima dva modula, ima četiri teme. Jedna od tema jeste bila moda i učenici su došli na ideju da predstave neki vid uniforma. Naravno, uniforme nisu u onom pravom nekom smislu, ali nešto približno što njima odgovara, njihovim barem ukusima. Treba spomenuti da ne radi se samo o uniformama i o toj vrsti kreacije, već deca na ovom predmetu sviraju, radi različite filmske dizajn. Projekat sa ovom izložbom neće završiti, već će u njega svoje ideje ugrađivati i sljedeće generacije gimnazijalaca, istakao je direktor škole Jovan Đurić. Zajedno sa decom mi treba da kreiramo ovaj predmet. Deca treba da daju svoje ideje, mi da proberemo šta je smisleno od toga i dobro i šta je izvodljivo. Naravno, svaki put počinje prvim korakom, ima ovdje i manjih lutanja, ima i manjih greški, ali ono što je najvažnije, ta dobra volja, i najvažnije je da su deca u potpunosti uključena u celu ovu priču. U novom gimnazijalskom obrazovanju deca nisu puki objekt, nego oni su zaista onaj deo koji mora da se aktivira i da aktivno učestvuje na svim časovima i da to probamo kroz projektnu nastavu. Izložba radova je finalna prezentacija projekta koji pokazuje entuzijazam i spremnost dece da nauče nešto novo, naglašava pedagog gimnazije Rada Tadić. Ovo je samo jedan od izbornih programa, mislim da su mnogo toga dobili ovim, naučili su da prezentuju svoj rad, što se danas ovdje vidi, a između ostalog velika zahvalnost profesoru. U stvari, najbitnije je što se ovdje vidi produkt njihovog rada. Mislim da je sve super i da, zahvaljujući našem profesoru i školi, ovo se sve ostvarilo na neki način. Pa da, naša ideja, učenici iz umetničke škole su nacrtali. Izložbu i izradu gotovih modela odeće škola je realizovala i uz pomoć nekoliko lokalnih firmi i radnji.